Ante Šaa. Češ li me pogledati? Ne, tražim Instagram. Če se desi nekad ovako svašta nekih ikonica ima, ne mogu da nađem Instagram. Onda vrtim, vrtim, ne znam gde mi je ikonica. Vidi, evo, kako? Ajde. Ne znam gde je. Evo, vidi. I ne mogu sad da je nađem uopšte. Nemaš. Dobro, radi ti svoje, sad ću ja da nađem. Ne, htjela sam da te stavim, da te okačem na Instagram kada će tako sve live oči. Lepo. Evo. Ja sad ću da nam napravim od ovih gajbica jedan stočić i stolice. Mislim, da su prave stolice. Ali je ovaj jedan deo koji može se koristi, na primjer, na terasi ili tako negdje za sedenje. Sad ću da ti pokažem. Pa može i u kući. Pa može i u kući ko voli nisko, tako da sedi, nije ni to loše. Dobro je kod ovih gajbica što mogu se okrenu na bilo koju stranu. Vidiš, ovo je kao stočić, ovo su stolice, u stvari su samo gajbice. Gajbice, ali nisu skupe, to je ono što sam ja čula, bar tako ste rekli. Nisu skupe. Da. Nisu skupe, mogu svuda da se nabavi. Vidiš da je simpatičan jedan. Hoću mi tu da sedim nego tamo. Pa to ti kažem, vidiš. Vidi, nije loše. Samo si spojila dve. Baš jednostavno. Jeste. Gde, ja sam sad imaš nekog posla silnog. Ma nema, a može i više pa da bude veći stol ovako za dvoje lepo za kafu, na primjer, na terasi ili negde. Ti jeste. Da. Pa kako si, hajde da pričamo. Pa odlično. Da tračarimo. Da, šta ima novo. Da ti kažem, ovaj gagi za kamere, on mi je ubedljivo najgori. Jeste. A pravi se važan, stalno nešto kuva, misli da bolje kuva nego ja. Onda. Dača koji slika. Sad kad opletem u sviće da odu. Šalim se, naravno, sve vas volimo. Dobro. E, to je jedna kombinacija. Sad gledaj dalje. Može, na primjer, isto da se ove gajbice koriste u kupatilu kao polica. Ovako. Može da se slaže kako hoćeš. Sad pa ne smetaš nego samo da ustaneš. Ne smetaš samo da ustaneš, kako bi lepo rekla. Nije šija nego vrat. E, vidiš. Dobro. U kupatilu, na primjer, za peškire. Može da se zakači i na zid. Da budu kao police. Da, da budu kao police. Mogu i ovako. Mogu da se iskombinuju kako god. Može bude simetrično, može bude asimetrično. Ja više volim asimetrično. Znam. E, tako, a ti? I ja. Volim da je malo onako razbacanije. Pa to, evo vidiš, ovo nije loše. Jedna polica, onda se stavi, na primjer, peškiri. Evo ima još peškira? Ima, stavim, ako ti nije teško. Vidiš što je zgodno. Ovo mi se zbaš dopada, pravo da ti kažem. I meni baš je simpatično. Ako nema policu u kupatilu, uzme nekoliko gajbica. Može stvarno da se zašafi za zid, onda je još nezauzimani prostor. Jao, Marina. Može se slati u vrlo. Da, ja bih ovo stavila u dnevni boravak. Sada ćemo da sklonimo peškire i da napravimo kao za dnevni boravak. Ili za hodnik, na primjer. Jedan deo sedeći. Sad ćeš da vidiš. Stavljaj peškire, sklanjaj peškire. Odluči se. Pa dobro. Šalim se. Opa. Što su lepe peškiri? Ti treba ovaj roz? Uzmi je slobodno. Dobro. E, dobro. Ovako. Ćemo da napravimo jedan sedeći deo. To će da nam budu ove gajbice ovako okrenute. Da, ti... Mogu u principu ako ćete da bude malo više i dve gajbice jedna na drugu. Dobro. Ali sad ćemo da napravimo ovako. Da imamo deo za sedenje. I neku policu. Vidiš. Ovo kad stavljate stvarno, onda možete da zalepite ili da zašrafite, da se ne bi pomjeralo. E, znaš što je ovo dobro? U hodniku za izuvanje, kad cipele izuvaš? Pa da, i meni na to leči. E, ja znaš šta? Može da, ako je s kontra strane, da se stave cipele, a može i s ove strane da se stave cipele ispod? Pa može, mogu i drugačije da se, hoćeš da okrenemo drugačije, probamo. Pa ne, nego inače, može jedna strana da se otvori i da bude onda za cipele da se stavi, a može i onako na gore. Ali ovako niže je slatko. Pa jes. Neka, dobro ovako. Dobro je. Dobro. A da, ali nije loše. A možeš i ovdje dole strpaš nešto pa podigneš. Da. Nije ni to loše. Tačno. Da niko ne zna šta je unutra. Kako zgodno. Je tu? Lepo nam je u hodniku. Da. A imamo još nešto. Još? Da, nisam završila. A baš ne lepo ovako. Pa jeste. Ali moram da ti pokažem i radni sto. Radni sto. Isto, s gajbicama. Aj, radni sto. Može dečiji, a može sa ovim većim gajbicama bi bilo za velike, a imamo i ove male gajbice, pa ćemo da pokažemo dečiji sto.
takozvane gajbičice. Da, ti sedi, uživaj. Može to da ostane. Dobro. Treba nam samo jedna daska. Iverica neka, svejedno šta. Da, bilo kakva. Dobro. I sad možemo da okrenemo ovako pa da nam taj deo budu kao police. Opet. Aha. Da. A može jedno na jednu stranu, drugo na drugu, kako ovako? God. Ovako? A ne, ne može tako, moraju da budu iste visine, nego može ovako, na primjer, znaš, malo da bude ovako, a malo polica, a možeš policu i s ove strane, kako god. Dobro. Želiš. I šta sad? I sad moramo da odredimo udaljenost na osnovu daske. Ga. Još malo. A moramo, možemo sve da zalepi. Viš što dobro izgleda, Marina? Da, uopšte nije loš. Samo se zalepi, jel da? Da, samo se zalepi. I pričvrsti. I stabilno je, vidi. Jeste. Hvala. Pravi sto. Ovo je baš i lepo i kreativno. I zanimljivo da. Drugačije od onog... A ima ovdje i polici, isto može da se stavi nešto. Vidiš, stolica. Pa Marina, ovo mi pravi kutak kad radim. Spremam emisije. Eto. Evo ti čuvar kuća. Baš je zgodno. Sad ću lepo da te ja... Taguj me. Da te tagujem. Evo. Ko će da me slika obe? Ko će da me slika za Facebook, za Instagram? Ajde, dođi, dođi da slikaš. Dođi. Sedi mi u krilo.